Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas se nalazim u Sirogojnu i znate kako uvek kažem, važno je da sačuvamo brendove, ali i da stvaramo nove. Danas se upoznajemo sa jednim novim brendom, a to je brend koji se naziva Zlatiborska tradicija. Dobar dan, Marija, moje Dobar poštovanje. Dan. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Dobar dan, Mašo. Kako si? Dobro. Da li ćeš mi pomoći danas da se upoznamo sa vašim brendom? Da. Ajde da vidimo. Izvolite. Marija, velika nam je čast što si ugostila pre svega našu emisiju i mene. Da počnemo od početka. Zlatiborska tradicija, šta je to? Kako ste došli na ideju da se bavite ovim poslom i šta je to Zlatiborska tradicija? Pa naš brend čini dosta proizvoda. Krenula bih od slatka. Da kažem, to su proizvodi sa našeg podneblja, ovde sa Zlatibora. To su šumski plodovi, znači slatko od šumske kupine, šumske borovnice, šumske jagode. Imamo iz našeg malinjaka slatko od malina, džem od malina i da kažem ono što je najprepoznatljivije kod nas, to je borov sirup, znači sirup od borovih izdanaka. Imamo i maslačak, pored toga isto sirup od maslačka, sirup od zove, slatko od aronije, imamo raznu paletu rakija, likjera, vina i naravno imamo i pletivo što se tiče ručnih rukotvorina ovde sa Zlatibora, što je naravno, normalno. Sirogojno, to je vaš brend. Ono što uvek kupimo kada dođemo na Zlatibor, to su ta slatka i to su ti džemovi. Koliko je važno da sačuvamo tu tradiciju srpskog naroda i da li ste se vi baš zbog te tradicije odlučili da vaš brend upravo prikazuje ovakve proizvode? Pa naravno, ja sam i tim i pored toga što je to tradicija, to je i alternativna medicina kojoj sam ja onako sklonija malo, pogotovo što mnogo, mnogo pomaže kod imunog sistema, kod bronhija, kod štitne žlezde, kod asmatičara, jako dobro za pušače, a pogotovo, da kažem još jednom, za imunni sistem kod dece i odraslih. Tako da dosta imamo zadovoljnih korisnika koji se konstantno javljaju, iznova nam kažu neke dobre rezultate da je pomoglo njihovom detetu ili ipak njima. To je sve tradicija kod vas u porodici. Ja uvek kažem generacijski posao ili kako se narodno kaže s kolena na koleno. Da li ste se zbog toga odlučili za ovaj brend ili je ipak nešto ti se javilo, nedostajalo ti u Beogradu neko slatko, lepo ili neki lep džem koji nije pun aditiva, veštačkih boja, pa si zbog toga odlučila baš da praviš ovaj džem? Sve što ste rekli, tačno ste rekli. Znači, jedno i drugo. Samim tim da kažem, ja sam rasla uz tu tradiciju, da gledam kako mama kuva, da gledam kako baka kuva, da gledam, mislim, voćnjak, idemo mi sami, kupimo šljive kao deca, idemo, beremo maline. Tako da kažem, to je pratilo celo moje odrastanje. A kasnije kad sam došla u Beograd, naravno da sam uvek želela da dođem kući, da uzmem taj mamin džem, da uzmem to mamino slatko, da namažem na palačinke, jer mislim, tamo mi to nije dostupno, nažalost. A sada jeste. Kako izgleda sama proizvodnja, proces proizvodnje? Da li je težak proces proizvodnje i ko ti sve pomaže? Pa težak, zapravo je težak. Do samog finalnog proizvoda prođe mnogo muke i rada i truda, samim tim što prvo taj proizvod mora da se ubere, da se ide kroz šumu da se bere ili ako je to ipak malinjak ili šljive, to sve mora da se nabere. Posle toga se to se pere, pa se onda kuva i taj proces kuvanja isto. Mislim, mora tačno se zna receptura koliko čega. I na kraju, naravno, ide pakovanje i ambalaža. Kad smo kod borovnica i kod finalnih proizvoda, da li koristite isključivo šumske borovnice? Znamo da je Zlatibor poznat po njima. Da, i šumske jagode, i šumske borovnice, i šumske kupine, isključivo sve šumsko. Mi ćemo danas naravno da pokažemo gledaocima uvek u našoj emisiji pokažemo i proces proizvodnje nekog brenda. Danas ćemo praviti džem zajedno. Može, naravno. Ajmo. Naravno, to ćemo raditi sa Marijom. A Mašo, gde ćeš ti da me vodiš? Kod koze. Hoćemo da muzemo kozice. Hajdemo, prvo idemo da vidimo kako izgledaju koze. Naravno, na Zlatiboru smo, znamo da je vaš sir i kajmak, naravno.
Hladno. Nama je ovde toplo pored šporeta. Obavezno vaš brend se pravi isključivo na Smederevcu. Koliko je to značajno za same proizvode, tačnije za džem? To drvo koje vi uzimate iz vaših šuma i Smederevac, opet tradicija. Naravno, sve kod nas vezano sa tradicijom, to ste lepo rekli. A naravno da je značajno, naravno da nije isti ukus kada je na Smederevcu i kada je na ovom električnom šporetu. I apsolutno svaki naš proizvod se ovako ušerpamo, imamo i veće šerpe, sve zavise od količine i šta kuvamo, proizvodi ovdje na ovom šporetu. Šta danas kuvamo? Danas kuvamo jedan lep džem od šipurka. Evo, on je već pred kraj. Jeste, još malo, sigurno još nekih pola sata, sat vremena da se dobro ukuva i to bi bilo to i onda ćemo da pakujemo u teglice. Onda ćemo da pakujemo u teglice, ali šta je sve potrebno za ovaj džem od šipurka? Šipurak kao biljka. Naravno. I šećer. Znači to su dve stvari koje su bitne i samim tim se postavlja i kuva se. I kuva se 1-3-4 sata do 5, sve zavisi kakva je vatra i da li je ovaj dobro naložena ili nije. I naravno sve vrijeme mora da se miješa. Koliko nam je potrebno šipurka za, evo, ja sam pripremila ovdje teglicu da bi napunila, da pokažemo gledalcima i finalnom proizvod, koliko nam je potrebno šipurka za teglicu džema? Pa dobro, ova teglica ima pola kilograma, sad mi ne radimo na pola kilograma, mi kad već kuvamo, kuvamo mnogo veće količine, ovdje na primjer ima 5 kilograma i razmjera šećera 2,5 kilograma. Znači tu će biti možda nekih 2 kilograma do 2,5 kilograma. Ovaj, ukupno što znači ovih malih teglica od 4 do 5. Gde se prodajete vaše proizvode? Dakle, tu su marketi, tu su gradske, beogradske pijace i verovatno preko online. Naravno, ovaj Instagram prodaju imamo. Tu smo upisani kao Zlatiborska tradicija. Imamo na Kalinć pijaci jednu tezgu i ovdje u Sirogojnu pravljeno mjesto. Da li su malo i skeptični kada vide tebe tako mladu, a opet praviš evo džem, vidimo? Pa na Kalinć pijaci to jeste bio problem, jer pogotovo kada prodajem rakiju, ovo ne. Ali kad što ja stojim za putom i prodajem rakiju, kao ljudi, mislim stariji ljudi se začude kao kakve ti veze imaš sa rakijom. Mi ćemo sada napunimo ovu teglicu i naravno da pređemo na vaše druge proizvode. Tu nas naravno čeka tvoj otac koji se bavi upravo rakijom. Znamo da je muška ruka za rakiju najbolja. Naravno. Kako da znamo da je ovaj džem gotov? Pa kada ga podignemo i onda ovako pustimo, mora da ima gustinu kao što je sada ima. Tako da, dakle, punimo već teglicu. Da li je punimo dok je džem već vruć? Da, u hladnu teglicu, vruć džem. I šta se posle radi? On se hladi? On se hladi, onda se zatvara i ide dalje, znači pakovanje, deklaracije, nalepnice i ovaj skladišti se ili se on nosi u prodaju. Koliko teglica prodate na godišnjem nivou? To je sad pitanje onako malo, ali baš dosta teglica, jer mislim konstantno nam je prodaja, konstantno imamo veliku potražnju naših proizvoda, tako da kažem sad zaista ne vodim neku statistiku jer mi nismo firma i nemamo knjigovođu, da, nego smo gazdinstvo, tako da sad zaista ne bih mogla da vam kažem brojku. A i dosta i pojedete i poklonite. Naravno, vidi se po meni. Ovdje pravimo sad džem od šipurka, koji je najprodavaniji proizvod? To je borov sirup. Znači, sirup. Definitivno. Da, od borovih izdanaka. Svaki proizvod ima svoga kupca, što se kaže, ali znači, niko nije odoleo borovom sirupu, pogotovo što svi znamo da je jako lekovit. I što je dokazano, naravno. Dokazano. Kako se on pravi? Kako se on proizvodi? Pa svi naši proizvode se, znači, radi na isti način. Znači, isti mi je proces, samo što, naravno, kad je borov, kad su borove iglice u pitanju, onda idu borove iglice i šećer, kada je, ne znam, šumske jagode, onda šumske jagode i šećer. Znači sve funkcioniše, znači isti je proces, apsolutno, za svaki naš proizvod. Se kuva na šporetu, u šerpama i, kažem, naravno sve zavisi od proizvoda, od toga i zavisi koliko će vremenski trebati da se ovaj, on skuva. Ja sam ovdje napunila svoju teglicu, bravo, sada idem sa Mašom da lepim etikete i naravno da se posvetimo vašim drugim proizvodima. Važi, nije problem. Jako je bitno da sačuvamo
tradiciju srpskog naroda. Znamo da vi iz ovih krajeva Zlatibor, Sirogojno čuvate tu tradiciju. Mi se trenutno nalazimo ispred kazana. Pomažete Mariji u ovom brendu. Koliko rakija imate? Pa kad rodi godina, bude po 2000 litara rakije. Pretežno je to šljiva, bude i kruške, dunje, bude i svih vrsta rakija, ali pretežno je to šljiva, požegača mađarka, držimo se autentičnoga, jer su nam ljudi iz jugoinspekta i predložili da držimo samo autoktone sorte šljive. To je požegača zvana mađarka, ili šljivac, piskavac, ili naša rana rakija. Da li imate problema što se tiče proizvodnje mađarke? Znamo da je to skoro izumrela vrsta. Pa ja bih vas zamolio da vaši kamermani obrate pažnju u ime Boga na moje bašče i da vide da nikakve zaraze nema niti bolesti. Naprotiv, bašča u punom rodu, u punoj fazi donošenja ploda, tako da zaista u ovom delu nema. Ko ima tu staru mađarku, nema problema. Šta sve imate od voćnjaka i šta sve imate u zasadu? Imamo oko 450-500 šljiva. Od toga je veći deo šljive mađarka, požegača, jedan deo ranke i jedan deo piskavca, šljivca toga. Autentična da. I ono što ja uvek kažem u emisiji, bitno je da čuvamo tu tradiciju. Da. Evo, mi nismo ništa čistili ovdje pred snimanje. Pa paučina posle pečenja 15 dana, 20 pauk uradi svoje. I ja to nisam htio da diram, neka bude autentično baš tako kako treba. Pred pečenje ide pranje kazana, pranje kilera, lule, pranje tabarke i onda tek pristupa se pečenju rakije. Od čega se sve sastoji ova mašina? Ona se sastoji od ove lule, sastoji se od ovog poklopca kazana, unutra ima rešetka i dole ima ložište kazana. To je sve od bakra. Sad ovi novi kazani se rade od hroma. Međutim, nikakav kvalitet ne mogu da daju kao što vam može da da kazan, jer lula je od bakra i tamo kiler koji se nalazi u tabarti okružen hladnom vodom i poslije dole na lulu ističe rakija. Gotov. Iz koje godine je ova mašina? Ova mašina nije stara. Ona je stara 10 godina, rađena u Valjevu od izvrsnih majstora iz Donje Grabovice. I sad da reklamiram čovjeka, on je reklamirao sam sebe sa svojim kvalitetom. Mi Zlatiborci koji smo kupovali od tog majstora smo prezadovoljni kvalitetom i tako dalje, i rakije i toga. Šta Zlatiborski kraj, tačnije šta Zlatiborsku rakiju izdvaja od svih ostalih na tržištu? Pa podeblje samo. Samo podeblje. Kvalitet šljive. Kvalitet šljive. Tehnologije kad su nam dolazili u posete i iz Ministarstva poljoprivrede i jugoinspekta su molili šljiva da ne bude kupljena po kiši, ne nikako po rosi, ne nikako zelenu, zatim bolesnu trulu šljivu. Samo zdrav plod ulazi u ove kase. Iz kasta, kad izvrši se fermentacija, nakon hlađenja od 10-15 dana, pristupa se naljevanju kazana i polako taj proces koji se malo probijasio peče rakije. I to je jedina kvalitet šljive daje kvalitet rakije. Kako mi da prepoznamo dobru i kvalitetnu šljivovicu? Znamo da je to brend ne samo vaše kuće, ne samo ovog kraja, nego brend cele Srbije. To je prvi izvozni produkt koji je naša zemlja. Pa Osečina kod Valjeva, pa zatim Blace, to su predivni ljudi sa predivnim voćnjacima. Poznaje se ona. Ne može da prevari svakog čovjeka koji koristi dobru šljivovicu, pa čak neki taj stranac osjeti se pri prvom utjecaju. Je li ona dobra ili nije dobra? Je li dodato kakvih aditiva ili nije dodato kakvih aditiva? A mi nemamo potrebe. Ne možemo da stignemo da ukupimo kad rodi god da ovo što rodi, a kamoli da dodajemo neke aditive, šećere ili ne znam ja više što dodajem. Dakle, vaša rakija je čista? Moja rakija, imam certifikat jugoinspekta, znači, pregledana je kao krv kod čovjeka u biohemijskoj laboratoriji, je samo takva. Nemam potrebe. U dunju se dodaje tehnologiju, kažu, do 8% šećera. Mora, jer ona nema prirodnog šećera voćnog, a u šljivu nema potrebe. Pogotovo ove naše srpske autohtone sorte šljiva, koje se godinama održavaju u bašćama i peku se od njih dobre rakije kvalitete. Da li su oni zadovoljni? Kako da ne? Kako da ne, to najviše mi govori kad kupe jednu flašu, naručuju po 10. I mi smo sa tim zadovoljni. Čak šta više, naša proizvodnja
je toliko skromna da ne može da zadovolji ni deo narudžbina da bismo isporučili to. Kako da? Koliko su flašice? Flaše su pakovane od pola litra, uzimamo ih u Paraćinu, dolazi nam poštom, peru se, suše se i onda poslije ide na ljevanje. Eto, ja sam uzeo manuelne pakirnice jer nemam potrebe, nemam ja to na vagone, na tone, proizvodene rakije, imam nešto minimalno i polako ja to po potrebi pakujem manuelno i to je to. Ali opet nekako da se taj ceo brend i Marijin zaokruži sa tim rakijama, znamo koliko se ljudi oduševljavaju kada vide nju sa tim proizvodima, ne samo sa džemom, sa slatkom, nego i sa rakijom. Ona ih nekako ubedi da je to kvalitet koji nosi brend Zlatiborska tradicija. Pa lepo dete, vi ste mladi i lepi koji je moja ćerka i onda na mladima sve to ostaje. Sigurno ona je fakultetski obrazovana, i ona zna da prilagodi rečnik i terminologiju itd. A sistem ubeđivanja nema potrebe, kvalitet roba govori svoje. Ima ona sve jezike ovoga sveta, tako da tu mnogo priča nema. Ko proba jednom, on je naša mušterija. Ukoliko možemo samo da izađemo u susret, da proizvedemo toliku količinu robe. Pošto se ja uvek zalažem za tradiciju, ja moram da vam se zahvalim zato što vi tu tradiciju čuvate. U ime mene, svih Sirogonjaca, Zlatiboraca, hvala što ste došli i dobro nam uvijek došli. Moramo da pokažemo odakle dolazi svo to voće. Kako da ne? Ovaj malinjak je star oko 25 godina. Inače, malinarstvom supruga i ja se bavimo preko 30 godina. Svaka vam čast. Imali smo oko 40-50 tari, to je pola hektara. I s obzirom da dosta malina iziskiva posla, ljudi gledaju samo da je profitabilno. Ali zaista ima posla. Vi ste sada vezivali lastare, podigli. Koliko je to bitno u samoj proizvodnji? Kako da ne, treba tretirati onako kako tehnolozi to savjetuju. Zatim ide do zime đubrenje prirodno, stajsko đubre i priprema za proljeće vezivanje svakog izdanka i biranje onoga koji je zdrav izdanak, koji može dati dosta dobrog i zdravog ploda. Dobar, zdrav plod može da ide u liker i može da ide u slatko. Kako danas, i sokove. I sokove. Sokove fantastične, na razdraživanje, sokove za decu, jako lepo. Pogotovo što ne tretiramo mnogo tim hemijama, držimo se isključivo naše hladnjače koji deo plasiramo i u hladnjači Sirogojno. Tehnolozi da savjetuju šta i kako, u stvari ne samo što uspravno, savjetuju, već i daju pismeno kako da to radimo i koje vreme. Za kraj, ja bih rekla da dobar proizvođač mora da ima svoju robu. Kako da ne, kako da ne. Ja uvek sam za to da plasiraš svoj proizvod. Ako ima neka kompenzacija, i ja to činim, ali ipak treba imati svoj malinjak, svoj voćak, svoje šljive, svoj proizvod, pa sa tim na tržištu. Da li se vaši proizvodi razlikuju od svih na tržištu baš i zbog ove klime? Znamo da je Zlatiborski kraj i ovaj deo Srbije... Pa mi smo ovdje na tromeđi, evo iza ovog brda je rzav, arilje. To je ta poznata arijska malina. Ali nije isključeno da i druge maline nisu dobre. Imamo Ivanjicu sa jako dobrom malinom, sad novo doba Priboj, Prijepolje, ima jako kvalitetnu malinu. Tako da samo je bitno kako malinjak pripremiti i organskim đubretom zađubriti ga. I to je znak za dobar kvalitet. Dok smo dolazili do ovog malinjaka, videli smo i jabuku, videli smo i krušku. To su sve netretirani proizvodi, bravo, to je bravo, priroda dete, sve. Bravo, dete, imamo starih tih krušaka, takiša, oskoruša, tropjača, žutica, svih tih starih krušaka, zatim jabuke, budimke, ajdare, one su nove tek, imamo kolačare, imamo kožare, to su sve jabuke koje ne zahtevaju tretiranje nikakvo.
A opet autohtone sorte dete, jako kvalitete. Jako kvalitete i za sokove, i za džemove, a i jesti onako zdravo. I za rakiju. Ne proskalo, za rakiju. Znamo da zemlja Srbije ali, ne ali, može... Ali u jabuku, opet moram reći, u jabuku ide opet malo šećera. Ali to nije strašno. Isto dobra. Kao i sa Dunjom. Kao sa Dunjom, jeste. Brend su vaši proizvodi, brend vašeg mesta je muzej na otvorenom i naravno uvek kad dođemo u Sirogojno moramo da kupimo nešto od proizvoda koje se prave od vune. Naravno, to pre svega. Svi koji dolaze prvenstveno dolaze zbog toga da bi kupili neki proizvod autentičan iz našeg sela sa naravno našim vezom, Zlatiborskim. To imate takođe i vi, tvoja majka veze, je li tako? Da, plete i samim tim naravno po poručbini ako treba nešto da se naveze, neka kućica iz muzeja ili neko drvo ili crkva možda, sve je to moguće. Izvesti. Koliko je bitno da ljudi koji dolaze u ove krajeve da posete mesto, da ponesu proizvod iz vašeg mesta i onda da se vrate baš zbog tog proizvoda, zbog tog ukusa koji nose iz ovih krajeva? Naravno, to je nešto najvažnije i nešto što nam se najčešće dešava. Ukoliko ne mogu da dođu, oni ipak poruče. Pa i mi pošaljemo poštu. Mi smo obišli vaš malinjak, mogli ste da prodate vašu sirovinu, ali to opet nije cilj. Važno je da tu sirovinu vi proizvedete, da vi finalni proizvod plasirate u našu zemlju, pa nadamo se i van granica naše zemlje. Daće Bog. Daće Bog. Da nam se ne vraćaju ti finalni proizvodi, da mi njima dajemo sirovine, nešto sa čim je bogata naša zemlja, kao što je, na primer, malina, a da oni nama vraćaju, nego da mi njima šaljemo te tegli. Upravo tako. Živi bili, ja se nadam da će tako biti u skorijem periodu. Da će jednog dana inostranstvo shvatiti da i mi možemo to da uradimo, čak i bolje nego oni, i da oni polako krenu naše proizvode da uvoze u svoje zemlje. I što si ti nešto što je tvoja tradicija, tačnije generacijski posao, prenela na sebe i na naravno mlađe naraštaje. Upravo to mi je bio i cilj i nadam se da sam to dobro uradila. U današnjoj epizodi upoznali smo se sa brendom Zlatiborska tradicija i uverili se da to nije samo Zlatiborska tradicija, nego tradicija cele naše domovine. Brendove trebamo da čuvamo, ali i da stvaramo nove, zato što ćemo jedino tako sačuvati identitet i kulturu našeg naroda. Sledeće nedelje vidimo se u dobro poznato vrijeme i na dobro poznato mesto, uz neki novi brend i predeo naše lepe zemlje Srbije.